Cu bolă doamne la aici. Nice, Traini! Nice, koliko? Jedan treba da se navede. Jedan. Mensa put. Nice, Traini! Prvi put. Za pet zadruga ću glasat lepog Mića. Zatvori. Čovjek ne odustaje od bazena. Po zimi, po ovom, nema vremenske neprilike. Ja mislim da je se propustio koji dan. Ne, nijedan. Nijedan dan nije propustio u tog bazena. Čovjek sa 60... Ja kad bi morao svaki sastanak od biti sa vama, ja mislim da bi se roknuo, da ne bi mogo da izdržim u realitiju. Svaki sastanak je tu. I što je najjače, aktivan je svaki sastanak. Ima ko nije progovorio, ode za 5 mjeseci, sedi, ćuti. Odmah mu kažem da će dobiti pulajku od honorara, taj što misli da možda se sedi, da se poštuje, sam da dođeš za sto, od tog nema leba. Razumeš, morate biti tak, mi smo TV program. Aktivan je, priča, istrajan tu, idemo sve, ne spava mu se, ustaje, menja baterije. Mislim da u zadruzi istrajnijeg od lepog Miće nema. Ali bez, ovo su činjenice po meni koje su po meni ono. Tako da to je to. Ja idem, hvala ti Anđelo što si mi ovo napravio od mene ovo. To znaš kako me boli. Nije baš da ovako ide. Kako su radio slikova pa će to... Nije dao mi bušterom let. Ovo mu Miće probilo mu džepove krv do mozga. Nije dao mi vežbu ovu neku ovo. Kao... Miki, si gotov jedi. Za prečuta spremi. Hoću, Miki, ne brini, ja ću ti full suplementaciju, sve što treba. Dobar dan svima, je ovako, pošto najbolje poznajem i vodio sam eto razgovore sa mojim drugom Stefanom od polja, otprilike znam eto što su mu donekle neki ciljevi učešća u realitiju kao i napolju donekle, te stoga bih naveo eto njega da je najistrajniji i eto da korača i teži tome ovaj ide sigurnim putem ka svom cilju bez da je poklekao bilo gdje ili da je posustao bilo gdje. Tako da moj izbor će biti Stefan. Ana, ima dosta njih. Gruje, znaš koliko se njih javilo? Ajde. Pa daj bre, alo, određuje vođa, pričajte, ljudi, stavi, ajde. Pričajte, dobro, pa da se ne bunim. Ili sidite, pažalosti. Dobar dan svima, pa ja ovdje što sam, mislim, dobro, ovdje sada ima stvarno, složila bih se sa Mikijem što se tiče lepog Miće, ali ja, na primjer, nešto što sam ovdje baš primetila, što mi je ostavilo baš veliki utisak, to je Matora. Ona je toliko istrajna u tome da smrša, ona toliko napreduje, svaki dan trenira, vodi tu zdravu ishranu, naravno dobro, i tu su i Mateja, Mateo sorry, Dino, ne, imaju te svoje ishrane, ali neko ko je stvarno zacrtao sebi neki cilj i ko stvarno polako, ali sigurno ide ka tome, to je za mene Matora. Hvala. Ko se javio posle tebe, izvini, brate, ajde, Grujo, ti, pa ne znam ko se javio. Hvala što. Pa ja pitam, Ana. U mojom mišljenju, tu su pri samom vrhu i Matora, i Stefan Karić, i Lepi Mića, i Anđelo. Oni su neki koji vidim da nisu imali nikakve padove do sad. Ali, da, i Đedović također. Ali biram Sandru Rešić. Ona je najistrajnija ka svom cilju. Čuo sam šta je cilj ove godine, za šta želi da zaradi. Uvijek ustaje na prvu pesmu. Najaktivnija je po svim mogućim poljima. I kada su neke, da kažem, ove za drugo vizije, za zovizije i ovdje za stolom i takako komentariše, opravdava svaki svoj honorar i to je to. Ana Spasović, pa Milica. Toliko honorara vidit ću. Pa za mene neko ko je najistrajniji ovdje u svojim lažima, sramoti, a je li to isto podrazumeo ostvarivanje cilje? Pa, po meni da. Zavisi kome šta cilj. Dobro. Upravo to. Ja ne znam šta je cilj, mogu samo da pretpostavim, ali bruka, sramota, laž, foliranje, katastrofa, Gruja. Hvala lepo. Milica. Mogu da idem da pušim sad. Ja sam htjela isto također da navedem Sandru Rešić, koja znamo šta je njen cilj kad izađe napolju. Ja ti želim svu sreću da ga ispuniš. Znam da ti u par situacija dođe i da udariš nekog i da poliješ nekog, ali i tekako se suzdržava što se tiče toga.
Neka tako i ostane i želim ti svu sreću da ostvariš svoj cilj. Ko se javio sad, ljudi? Ajde, Martina. Martina pa Marijana. Strana osoba u svom cilju je gospođa, zapravo bivša gospođa, sada gospođica Dalila Mujić, koja je još u početku pričala kako želi da bude, ne znam, voditeljka, kako želi svaki svoj san da ostvari. Sada i ide ka svom putu da... to jest ušla i u odnos sa Filipom Carem. Eto, slećeno je na tom putu, tako da po mene je najistrajnija. Traje ovo dugo, bit ćeš voditeljka, proslavila se. Broj jedan je sad, svaka čast. Toliko. Šti Fran sledeći? Aha. Ajde ti sledeći. Pa ovako, ja bih se složila prvenstveno sa Mikijem, za Miću i to sve. Mislim da se svi slažemo za to. Ova istrajna je također... Dobra većina, ajde, okej. Ovaj, čast izuzecima. Čast izuzecima. Ovo, ja ću nabrojati neke ljude ovde. Dobro, Mensure, ne moraš uvek da se ubacuješ kad ja pričam. Ja se tebi nikad ne ubacujem. Evo, izvini, zaljubljen sam u tebe isto. Pa, okej. Okay. Matora, Istrajna i Miki u svom cilju da smršaju. Dino i Mateja su istrajni u tome da se pripreme za leto, da lepo izgledaju. Ko mi još istrajan? Istrajan mi je i Irma od samog starta komentariše, bez obzira da li je podignu za komentar. Ti si mi istrajna u tome od samog starta, non stop komentarišeš. Ali ja ću odabrati, slažem se sa Grujem, Sandru Rešić. Ona mi je istrajna u svemu, prvenstveno u tome što održava ovde higijenu. Za sve nas. Da, za sve nas. Čisti ovde kuću, ustaje na vrijeme, uvek je aktivna i za stolom komentariše, čak i kad joj nije dobro i kad se ovde raspada, ona mora da komentariše. Tako da ja ću izabrati Sandru Rešić. Dobar dan, drugari. Ja ću izabrati Dina, zato što sam pre neki dan baš čula tu neku njegovu priču koju je pričao i da želi da pomogne svom ocu i da napravi tu kuću. I stvarno, dečko se trudi ovde. Evo koliko sam ja ovde 2 meseca, nisam videla jedno jutro da se uspavao, da je zakasnio, da je uradio nešto loše, da je izgubio neki honorar i tako dalje. Ovo je potu koja se bio sa Šakrujom. Juno mene ono večer, po mesečni. Dobro, izvini, to nisam stvarno zagledala, niti me interesuje. Ja gledam, on se kulturno dečko ponaša. Ok, potuko se verovatno zato što bi isprovociran ili možda prvi udaren ili šta je već bilo. Ja mislim kad bi se on tukao ovde da bi vas sve poslagao. Pa kakve to ima veze sa gubljenjem honorara, majke ti? To je neko moje mišljenje. A zašto te boli sam što sam navela Dina? Ja ti kažem da je izgubio bar tad... Što te boli Dino sad? Baš tad jedno mesec i što. Što te boli Dino? A što te boli Dino? A što te boli Dino? A što te boli Dino? Dakle, ja kažem, to je Dino Dizdarević, bolalo to vas ili ne? Bolalo to vas ili ne? To je Dino. Dino je jedan fin, kulturan dečko. Dino, svaka ti čast. I treba tako da nastaviš. I ja se nadam kada izađeš odavde da ćeš ostvariti svoj cilj. On nikoga ovde nije isprovo prvi, nije on kriv što se vaše ribe lepe za njega. Jebi ga, to je činjenica. I to je tako. Tako da, za mene je to Dino Dizdarević. Hvala lepo. A mi ljubomorni Dino, što da ti kažem, bolji si frajer. Hvala ti, Alex. Fran, daj mi treba. Za radio, da piješ.